Ima tamo kunc za čelona. Evo vidite čemu se radi. Sad ja, evo ovdje... A mogu te zamoliti, evo kunem te. Nema ja ništa, vidino. Ne. Pa imaš li srca, ti imaš u duši. Znači, uvode se ako ćete isključite, čekajte kad bude bilo. A šta da čekam? Pa kad budu dozvolili da se pusti. Pa kad će dozvoliti? Pa ne znam. A jel problem, sad si pustio džipa, mene niš da pustiš? Meni je problem sada. A sad si pustio džipa, mene niš da pustiš? Šta kažeš? Sad si, pošto sam muslima, mene niš da pustiš. Koga sam pustio? Jesi pustio džipa, sad ti džip prošao. Kako je džipa? Prošao ti džip teretnjak, prošao mene ne da. Jel vas sramota, ja dođem iz Sarajeva, mi ne date meni. Ljudino, ajde molim te. Ajde. Haram ti bilo. Sačka, samo da te usikam, da se žalim. Samo da se, molim. Da se žalim, molim. Samo ajde, da te objavim, ajde. Da mi nisi dao da prođem, ja. Samo da te usikam, ja. Samo, stamo, približi tu, da te ja uslikam. Da znaju kakav si čovjek. Znaju kakav si čovjek. Prošao ti je džip. Prošao ti je džip, meni ne daš. Prošao ti je džip. Džip ti je prošao. Prošao ti je džip. Džip ti je prošao, a meni ne daš. Što mi ne daš? A što mi ne daš? A što je problem? Što, a što meni ja ne mogu proći? A što ne mogu proći? Sam donio hranu tvom narodu, jel? Pa evo ti ljudi, vidi koliko ljudi. Ma što, pa pušli. Svi donijeli hranu. A što si njega pustio da prođeš? Džipom sad. Puštaš familiju svoju. Familiju. I sad ću te... Sad ću te objaviti da si najloži policajac. Daj, i vi ćeš da što sad bez posla zbog mene. Zbog mene ćeš ostati bez posla. Samo zbog mene. Zato što si lopov. O šta ti kažem, šta radiš ti? Dole ljude da ostavljaju hranu, da se hrana prodaje. To se radi. Ovdje se hrana ne da, dole vozi hrana da se prodaje hrana. To je finta, ne date sirotinji pare. Ne date sirotinji hranu. Ne dam u hotel Jablanca, gdje me oni pošalju, ne dam. Ne dam, gdje me ti pošalješ. Ne dam, šaljete dole hranu da morate krast. Ne date gore da se prođe. Pustio me jedan policajac, ti mi ne daš. Miki, naspa se put, brate. Ti je prohod u autima, nikad. Ne daš, šalješ dole. Se more pokrasti.